U lepoj atmosferi za koju su se pobrinuli drugari dece koje su članovi udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Paragat VŠ, glumci, muzičari i nezaobilazni Deda Mraz, mališani su iščekivali paketiće. Ovo je druga godina za redom kako se organizuje ovako druženje. Ove godine smo izabrali najmlađu decu, inkluzivnu decu koje se školuju i koje su na listi Centra za socijalni rad. Tako da to u suštini nisu baš naši članovi, ali nismo izabrali najmlađe i tako da je to. U organizaciju se uključilo i udruženje Vršačka afirmacija ARS, koja je uvek tamo gde treba pomoći, a želja im je bila da unesu radost u dečija srca. Juško Radović je rekao, ako želimo da saznamo koliko smo dobri ljudi, onda trebamo učiniti ona dela koja ne mogu da nam se vrate. A mi dajemo od sebe mnogo toga da bismo doneli radost. Tako i našoj deci iz udruženja Paragon. Ovih dana paketići se mališanima dele u brojnim udruženjima i ustanovama i tako će biti do nove godine. Grad Vršac je obezbedio oko 3500 paketića za svu decu do 7 godina. Ali sva druga udruženja u okviru svojih redovnih aktivnosti preko sponzora koje nabavljaju organizuju različite pojedinačne manifestacije. Tako sutra imamo u osnovnoj školi Mladost dodelu paketiću za decu i socijalno ugroženih i hraniteljskih porodica. To je tradicionalna manifestacija, već dve godine se održava, gde učenici sami prave paketiće za škole, jedan slabki deo se obezbeđuje od sponzora. Paketiće je danas primilo 25 dece.